Teme o kojima piše dnevna štampa komentariše Veljko Medić, novinar Radio-televizije Srbije i autor serijala Srce zločina. Veljko, dobro jutro i dobrodošao u naš jutarnji program. Pre nego što krenemo da listamo ove ne tako svetle stranice dnevne štampe, jedan osvrt na završeni serijal Srce zločina. Koje su to teme koje su privukle najveću pažnju publike? Pa, u prethodnoj sezoni bavili smo se temama, to jest nerešenim zločinima i dobro smo, da tako kažem, dobro smo prošli. Izazvali smo pažnju javnosti, podsjetili smo na te slučajeve, nismo verovatno, u stvari možda smo nekoga i naterali da proveri u tužilaštvu ili policiji, da ponovo proveri neki od tih slučajeva, da proveri da li se neka nova informacija pojavila. Koliko smo uspeli, da li će ti slučajevi biti rešeni, ne znam, ali mi je drago što smo bar javnost podsjetili na to šta se dešavalo u proteklih pa 20 i nešto godina sa nekim slučajevima koji su, čini mi se, zaboravljeni, to je s kojih se setimo samo na godišnjice kada ih novinari pominju u svojim izveštajima. Kako birate teme, zapravo kako birate slučajeve? Da li je bitno da su aktuelni ili da je mnogo vremena prošlo, da imamo neku distancu, da su donete presude? Pa u ovoj prvoj sezoni smo dakle birali slučajeve koji su nerešeni. Dakle, koji su u nekom zapećku i sad za nastavak smo se potrudili da pronađemo i neke slučajeve koji su obeležili, pa mogu da kažem već prethodni vek, dakle negde 70. 80. i 90. godine, ali koji su izazvali poprilično pažnju javnosti. Reč je o slučajevima koji su pravosnažno okončani. Dakle, to su i slučaj Šefke Hođić, Vučka Manojlovića, zatim ubistvo advokata Sotirovskog, ali ćemo se pozabaviti nekim slučajevima koji su takođe, ostaćemo dakle na istoj stazi, nekim nerešenim zločinima, ubistvo advokata Miše Ognjanovića, potom ubistvo policijskih inspektora Bižića i Radišića. Dakle, da proverimo, da podsjetimo javnost na te slučajeve, jer čini mi se da je neopravdano mnogo vremena prošlo, a da se ne zna šta je u pitanju i dokle se došlo. U toku je proces istraživanja. Zatekao sam te u Narodnoj biblioteci gde listaš arhive i stranice štampe iz tih nekih 70-ih, 80-ih godina. Dakle, šta je sve potrebno uraditi pre nego što krene samo snimanje? Pa upravo to, za ove neke slučajeve koji su pravosnažno okončani, pošto su se desili pre 50 godina, nema nešto mnogo podataka, nema mnogo živih sagovornika i onda smo morali da prelistamo štampu, da pokupimo neke izjave, neke podatke koji će nam koristiti u pisanju scenarija, tako da je to prilično dragoceno iskustvo, a i mogućnost da vidite šta se dešavalo pre 50 godina i o čemu su novinari izveštavali tada. Nažalost, tema za tebe ima na sve strane. Pune su stranice dnevnih novina tema za tebe. Možeš da radiš do penzije bez problema. Spomenuo si slučaj Miše Ognjanovića. Za 7 godina na meti su bila 104 advokata. Za poslednjih 7 godina u Srbiji su napadnuta 104 advokata. To pokazuju podaci Advokatske komore Srbije. Samo lane zabeleženo je 38 slučajeva od početka ove godine i bilo ih je već 5, što su nekada bile brojke na godišnjem nivou. I sada kada vidimo ovde broj napadnutih u 2020. 38, 2019. 34 i tako unazad kako idemo sve manje i manje. Šta se dešava? Nekako čini mi se da smo u ovom periodu od prethodnih nekoliko meseci svi su usmereni i govore o borbi protiv kriminala, udaru na mafiju i tako dalje. Ovi neki slučajevi su kao da su prošli ispod radara. Iako je veliki sada pritisak policije na te veće kriminalne grupe, ovakva 2 slučaja, dakle imali smo 2 napada, ne fizička napada, nego oružana napada na advokata, što nije svakako dobra poruka. Sami advokati kažu da oni nose teret svojih klijenata. I u javnosti vi, kada govorite, ljudi često kažu, čim spomenete advokata, ljudi komentarišu, nema veze, on je kriminalac, zato što brani kriminalce, što nije dobro, što je loša poruka. Što kaže gospodin Jugoslav Tintor, evo ovde pravosuđe bez advokature ne može da funkcioniše. Isto je kao kada kad imate napade na novinare, morate nekako da budete solidarni, da ne gledate na ljude po tome šta rade, koga zastupaju ili o čemu pišu, već da gledate na njih kao u ovom slučaju kao žrtve. I ovo nikako nije dobro. Jedino što je, to je čini mi se i ovde koleginici iz Novosti napisala, u tih proteklih nekoliko godina mi smo imali jedan rešen slučaj, dakle ubistvo advokata Zreleca, to je pravosnažno okončan slučaj, doneta je presuda i dalje ne znamo ko je ubio advokata Mišu Ognjanovića. Iako je prethodnih godinu dana dosta se pričalo o tome, postojali su nagoveštaji da će i taj slučaj biti rešen, osnovana je čini mi se i neka zajednička komisija koja je radila na tom slučaju, ali još nismo utvrdili ko je i zbog čega ubio advokata Ognjanovića. Ali pretpostavke su da su izvršioci ovakvih dela zapravo ljudi koji su na neki način u sukobu sa onima koji ove advokati brane. Pa jeste, međutim u ovom poslednjem slučaju koji se desi, čini mi se, na Bežanijskoj kosi pre neki dan, pojavile se informacija da možda advokat nije bio meta, već da je meta bio čovek sa kojim je on bio u društvu. Ostavit ćemo istrazi da to razreši, ali svakako je ovo veoma loša poruka. Veoma loša poruka za državu, ali nadam se, kažem, da će ti, jer u prethodnom slučaju koji se dogodio u Resavskoj ulici, u centru grada, u sred dana, pucano je na advokata. Tu čini mi se da postoji trag, mislim da postoji snimak čoveka koji je pucao, tako da se nadam skorom razrešenju toga. Medijski su atraktivni često takvi, mediji zarađuju na neki način od takvih slučajeva. Je sad neko ko se bavi jako dugo, prati sve ove slučajeve, ali to radiš na jedan vrlo odgovoran način. Koliko često mediji pomažu, odnosno odmažu zapravo, to je pitanje, koliko često odmažu celom procesu koji sledi, od istrage pa do suđenja? Možemo mnogo da odmognemo, ali tu vam je, vi u tom trenutku kada se nešto desi, vi tragate za informacijom. Naravno da želite da pre kolega saznate nešto. Je sad, treba biti oprezan u tome šta ćete objaviti. Nekada neka informacija koju ste čuli, saznali u okolini od nekog očevica, nešto možda nije dobro objaviti, jer to policiji može da bude dobar trag. U današnje vreme, kada je sve pokriveno kamerama, policija relativno brzo dođe do nekih njima značajnih podataka. Kada je napredovala nauka, brzo se dolazi do tih nekih tragova DNK, ali ipak treba biti oprezan i ne ugroziti istragu. Pošto kolege koje prate ove slučajeve, iskusne se dugo rade i verujem da i oni znaju šta je to što možda ne bi bilo dobro da se plasira. Još vesti iz hronike u današnjoj štampi. Braća Miša i Nena Dr. uhapšeni su zbog sumnje da su u Beogradu organizovali takozvanu agencijsku prostituciju. Osim braće Lisice su stavljeni još četvorici osumnjičenih, još jedna od vesti. Ovaj vid krivičnih dela je onako poprilično rasprostranjen i, kako kažu u policiji, posebno dakle u većim gradskim sredinama. To je nešto što, naravno, što je povezano sa, to je u stvari oblik trgovine ljudima, često je povezano i sa nekim, da tako kažem, drugim krivičnim delima, pa često se javljaju silovanja, imate distribuciju narkotika, tako da je ovo jedan onako strašna stvar. Ljudi koji rade na ovim slučajevima kažu da su se mnogo toga nagledali i naslušali i svakim čast, svaka ovakva grupa koja se rasturi je veliki plus. Uz to vrlo često ide i ono o čemu pričamo u nastavku. Srbin prevozio 402 kg droge za biznismena, kako srpski državljanin, 34 godine star, uhapšen je prošle nedelje na granici između Španije i Francuske, jer je u njegovom kamionu pronađeno 402 kg marihuane i 3,8 kg hašiša. To prenose španski mediji. Kako navode, Srbin je uhapšen u sredu, 27. januara, u operaciji španske policije pod nazivom Kamioni Evrope, tokom koje je pronađeno i ukupno zaplenjeno 1467 kg hašiša, 600 kg marihuane i 870.000 evra u kešu. Ovo uklapa se u neku sliku koju imamo od ranije. Dakle, često kriminalne grupe iz Srbije ili sa ovih prostora sarađuju sa kriminalcima u drugim delovima Evrope. Dakle, tu ne postoje nikakve granice. Mnogo bolje, čini mi se, sarađuju od policije i pravosudnih organa. U proteklom nekom periodu se desilo to da su kriminalne grupe na ovih prostora izmestile proizvodnju konkretno marihuane u zemlje zapadne Evrope. Zato što mogu više da zarade, zato što mogu lakše da distribuiraju tu marihuanu i ovo nije prvi slučaj. Imali smo u prethodnom periodu dosta slučajeva gde su naši ljudi, gde su im zaplenjene laboratorije za proizvodnju marihuane. Tako da će ovoga biti verovatno još dosta. Prema nekim procenama Ujedinjenih nacija iz 2019. godine, recimo, procenjeno je da u svetu ima negde oko 188 miliona korisnika marihuane, što je, mislim, najveći broj u proteklih ne znam koliko decenije. Tako da će ova vrsta nelegalnog posla svakako cvetati. A paralelno sa tim i akcije policije. Da, da. Kako nacionalnih, tako ni ovih pan-nacionalnih. Ono što isto, izvinjavam se, samo ono što je isto interesantno zašto Španija, naši ljudi koji se bave, to je kriminalci s ovih prostora, Španiju, Italiju, Holandiju, Belgiju, koriste kao tranzitne luke za transport kokaina. Samim tim prave te neke kriminalne ćelije u tim zemljama, povezuju se dobro sa lokalnim kriminalcima i onda, osim kokaina, marihuana je nešto što im je svakako veoma isplativo. Popularne su krimi serije, ne samo kod nas, već i u svetu. Zapravo mislim da je to i sveta došlo polako kod nas. Spomenuo se Italiju, jedna od italijanskih popularnih serija koju se emituje na RTS-u. Gomora, takođe na RTS-ova nova serija Klan. Sada kao neko ko i pravi dokumentarce koji imaju tu malo i te igrane i dokumentarne forme, mogu li ovakve priče iz kriminala da budu verodostojno predstavljene kroz takve umetničke forme? Pa mogu. Konkretno ove dve serije su rađene zasnovane na istinitim događajima. Roberto Savijano, koji je pisao Gomoru, dosta toga je istraživao o italijanskoj mafiji. Na osnovu toga uradio scenarij. Ovde kod nas imamo Klan, dosta toga se poklapa, u stvari ne dosta toga, nego sa pričom obrađene priče o zemunskom klanu, tako da to može dobro da se prikaže, da bude ljudima gledljivo. Ono što se takođe radi, to je da se urade neke serije ili dokumentarci koji se možda ne bave konkretnim, tačnije serije koje se ne bave konkretnim kriminalnim grupama, ali koje pokazuju mehanizme delovanja tih grupa i to takođe može da bude veoma verodostojno i dobro urađeno. Jedna od svetski najpopularnijih serija Narcosi, takođe prve sezone koje su se bavili slučajevima, a posle toga smo imali primere da je prilikom terena u tim nekim južnoameričkim zemljama ubijen jedan od članova produkcije upravo zbog toga što su još uvek sveže, kako da kažem, podele na tom crnom tržištu. Kao što policajcima je to posao, jeli, da istražuju i tako dalje, i novinari, odnosno scenaristi, producenti, kada spremaju serije, moraju da bi to bilo koliko toliko verodostojno, moraju poprilično dobro da istraže sve stvari. U tim situacijama vi dolazite do nekih nerešenih slučajeva u kojima može glava da vam odleti veoma brzo i veoma lako. Još jedan aktualni slučaj s namerom da bude što uverljiviji ulozi vremešnog čoveka. Pucač je sa sobom imao i štap na koji se oslanjao. Sličan princip skrivanja iza raznih maski sretali smo više puta u profesionalnim krimnim obračunima. Reč je o slučaju Zorana Uskokovića, 22-godišnjeg sina Zorana Uskokovića s Koleta, čije se ime vezuje za kriminal 90-ih godina. On je upucan pre nekoliko dana, a u njega je pucao muškarac maskiran u starca. Ono što se čini interesantno ovde, to je da stoji da Uskoković nije imao krivični dosije, da je imao neke samo prekršajne prijave. Međutim, to što je u ovom slučaju angažovan očigledno profesionalni ubica, dakle koji je izigravao, maskirao se u starijeg čoveka i posle pucanja skinuo tu masku i brzo pobegao, ukazuje da je ovo ubistvo dobro planirano, da je profesionalno. Međutim, ono što se moglo čuti prethodnih dana, to je da je policija uspela da rekonstruiše njegovo kretanje ubice, na osnovu snimaka sa kamera, da je on čak ostavio negde i trag, recimo, obuće, tako da verujem da će doći do njega, ali ono što u ovom trenutku jeste nepoznanica, to je motiv. To je motiv. Uskoković je imao svega, čini mi se, ne znam da li 2 godine kada je ubijen. Pa ako je 2000. godine ubijena, da je sad 2021. Dakle ima manje od 2 godine. Njegov otac, i da li to ima veze sa tim, sad teško je pretpostaviti, možda i nema, ali verujem da će ovaj slučaj biti brzo rešen baš zbog tih tragova koje policija uspela da prikupi na licu mesta posle zločina. Nekoliko tih slučajeva koje smo imali, pucnjeva prethodnih dana, nedelja, pa možemo da kažemo i meseci, nekako se to učestalo dešava. Imamo nekad i u sred bela dana, imamo nekad rano ujutru na nekim lokacijama gde je i mnogo ljudi, i nekoliko pucnjeva je bila kod Čukaričkog parka, i svaki put mi pade na pamet, pošto tamo prolazim kada dolazim na posao, to neko vreme oko 4-5 ujutru, pade mi na pamet šta meni može da se desi. Moje pitanje za tebe kao nekoga ko dugo prati hroniku, i naravno novinar je i mnogo širi od toga što samo pratiš hroniku, koliko su ljudima ove vesti sa naslovnih strana novina, koliko mogu da ih dožive i shvate, i koliko shvataju to kao pretnju po svoju bezbednost, ili to samo čitaju kao još jednu u nizu vesti na naslovnim stranama? Meni se čini da ne shvataju dok im se nešto ne dogodi, odnosno dok se ne desi nešto u njihovoj blizini. Imali smo prošle godine dignut u vazduh čovek na Novom Beogradu. U nekom društvu smo to komentarisali, onako kao šta se dogodilo i tako dalje. Tu se našao čovek koji je prolazio tuda ili koji je pešačio, koji je rekao da to uopšte nije bilo tako bezazleno kako se vama čini dok to čitate. Dakle, kada se dogodi nešto u sred bela dana u centru grada, pa nije vam prijatno, ili kada vidite ubistvo u garaži tržnog centra. To nisu stvari koje tek tako, ali tek dok se to vama ne desi, to jest dok to ne vidite onako lično i neposredno, možete tako da prođe to. Pa dobro, nije ništa strašno da vas toliko ne pogodi. Još jedna vest, pa neki od ovih vesti idu i u domen zanimljivosti. Sad ne kažem za to da je i za ovo, ali može nekome tako da zvuči. Sin ambasadora Pakistana u Rumuniji uhapšen je juče u Srbiji zbog sumnje da je preko graničnog prelaza Horgoš pokušao da prošvercuje trojicu migranata iz Bangladeša. U ovim proteklih nekoliko godina kako imamo ove migratorna kretanja, veliki je broj kriminalnih grupa koji je ovde kod nas procesuiran, koji su sa teritorije Srbije zbog krijumčarenja ljudi. Tako da ovo nije, mislim, dobro, jeste zanimljivo to što je sin ambasadora Pakistana u Rumuniji, a u ove stvari malo pa se desi, tačnije, nisam tačno proverio koliko kriminalnih grupa u Srbiji je procesuirano zbog toga, jer je to njima izuzetno isplativo. Imaju veliku zaradu od nekoliko stotina do nekoliko hiljada evra po čoveku kojeg prokrijumčare, tako da je to obično u ovakvim situacijama. Naši ljudi moraju da imaju nekoga ko je sa teritorije sa koje se krijumčare ljudi, tako da su upleteni tu ljudi nekad, evo ovde iz Pakistana, nekad budu iz Afganistana, ali ljudi koji su sa teritorije iz kojeg dolaze te izbjeglice. Veljko, šta je još osim stranica, osim tekstova o hronici, kada otvoriš vesti, šta je ono što privlači tvoju pažnju poslednjih nedelja? Pretpostavljam koronavirus, vakcinacija, pandemija. Da, koronavirus i vakcine, to je nešto što, iskren da budem, pre nego što je počela vakcinacija, ja sam mislio da će to onako, da to neće baš da izađe na dobro, tačnije da ćemo doći do vakcine tek negde na proleće ove godine, kako je počelo da se govori. Međutim, na sreću, evo, za sad to dobro napreduje, i kako reče jedan lekar, to je za sad ono što će nam pomoći da se koliko toliko vratimo u normalnom životu, pa ajde, ja se nadam da ćemo nastaviti u ovom tempu u kojem do sada idemo. Nadamo se to normalnom životu, mada u ovom svetu koji ti pratiš, život nije baš nikada tako normalno. Mnogo ti hvala što si ovog jutra bio naš gost. Ostani sa nama još nekoliko trenutaka. Možda te ova priča u nastavku zanima kao roditelj.